Dobre. Evo, mi džedaji se skupili, brate. Na pijaci. Konačno, posle duže vremena da posejam mnogo džedajskog semena. Ovaj materijalni svet ne da ništa za dž. Ni za b. Sve se plaća, brate, ali džedaj se vraća, ono. Da kaže, svakog svoje grehe plaća i svoj burek. I svoje pihtije. I niko ne da ništa za dž. Nekako svi su se izmaterializovali. Svet je, kad sam ja bio mlađi, ja sam mislio da je svet jedna čarobna formula. U stvari je nula. I ovaj grčko-kiparski nekad je izgledao mnogo lepše. Sad je sve, čak se ne čuje ni grčka muzika. Sve je, kaže, sve je kao. Sve je kao kakao, ono kao. Sve je kao polutke. Kao, nema više ni preko sindikata ono polutke da daju. Nema, vrata, svi se... Nekad, kad smo mi živjeli, kad smo bili klinci, možda je bilo bolje, ali to je bila farsa jer nismo znali. Sad smo iskusniji pa znamo. Kao zez. Kao zeka. Zeka peka, onaj što kavezu daš po čokoladice, on kao je. On jede i kad pojede, on dok jede, njemu lepo. E kad prođe to, ono kaže, opet sam u kavezu. Znači, trenutno je zeka sreća, brane, jede Milka čokoladu, brane. Ali kad shvati da nema više Milka čokolade, ide opet u zatvor, smoriće se. Zeka peka, a treba ga pusti na livadu, ali ne daju mu. Viš, koliko to sve... Morat se pobegne onda. Koliko to sve, proda ljudi zeke, peke i kerove i to, mislim da daju za dž, ono, ko ima, šta će mu, što da ljudi da na životinjama da zarađuju? Mislim, i zarađuju na ljudi, na životinje. A ima i toliko da se usvoje. Da, ima. Ljudi su se pretvorili u pare. Znači, parama se kupuje kao blago. Evo je sad toko ima hrane. Sad to stoji i poslije... Pokaži ljudi da vidi koliko puno hrane. Ovde voće... Evo vidite, koliko puno hrane, a u stvari niko neće... Niko neće da kupi i posle to se baca. A mi siromašni, mi bi hteli po jednu bananu, jednu pomoranđu i jednu naranđu. Eto koliko skromno. Ja jeo malo pre suve kifle. Kaže, piše margarin, a ono ništa od margarina. Nema ni za korov, brale. A viš koliko to? Evo, sad salata 40 dinara, to su ove iz nailona. Najlonske, mrane. Najlonske. I ove šangarepe su uvozne, sigurno. Nisu naše. To sve je uvozno. Čuo sam da je Jaffa keks kao da je ta... Španski. Znači, da je u stvari... To je to što piše crvenka, to kakva crvenka. To je samo za naše tržište, piše na našem jeziku. A to samo za zeku. Da. Šta se ispada da mi nemamo... Da je sve to tamo negde. I ona plazma, ko zna gde se to pravi. Mi smo svi u zavodi da nešto tu, to je zavera. Možda. Zavera protiv čoveka. Što u Španiji da bude Jaffa keks, to ne može u crvenke da bude. Nešto tu. Nešto. Šta, mi nemamo formulu za Jaffa keks, nego monopol. Španci u stvari drže monopol nad tim i oni zarađuju velike pare. A znači da ti radnici možda što pakuju, možda to naši, možda se oni stvari pakuju, oni samo ono što piše Jaffa keks, crvenka, možda dobiju sve gotovo, samo ih ono, ima traka i samo ono, piše Jaffa keks, crvenka. Možda to samo iluzija kao. Iluzijom, brane. Kako ste vi? Dobro smo mi, kako ste vi? Pa, nije lako. Evo kako smo se sreli onaj dan, pa koliko je prošlo vremena, ono. Znaš ti, džedaji se bore, ono... Redko sreću. Da. A što tako? Što nam uvek... Uvek ovaj materijalni svijet. Da, uvek nešto... Nešto, ono... Nam ne daju mira, mraje. A sve što je lepo, kratko traje. Ha! A što... To je laž, ne verujem. Sve što je lepo, kratko traje. Mraje, mraje. Jedi jagode, brane. Jedi jagode, mrane. Suve jagode, brane. One su suve, ali ima i kruške. Sve to
uvoz, sve to strana zemlja, brale. Čak i strane su jabuke, mi nemamo naše, znači Grocka je, ja sam bio nekak u Grockoj, brao jabuke i tamo, nema, to sve propalo. Neće, PKB je ovaj, izgubio ono školiko zemljišta, neće niko da radi, strašno. Mi uvozimo jabuke, a imamo zemljište koje rađa jabuke i breskve. Sve je to, čoveče. Korice sto dinđa, brane. Sve imate, samo za keš. Imate ljute, 40 dinara. Ništa za džabe, Nema ništa za džem, brane. Keleraba. Keleraba, 1 kilogram 50 dinara. Jedi kelerabu, brane. A paprike 300 dinara, šilja. To onaj patak dača i šilja i... Žano, to ono, evo rotkvice. Ne, živjeli i rotkvice, mrane. Jedi crni luka, mrane. Jedi krompirić, mrane. No, viš kako je skupo za, na kilo, 70 dinara kilo krompira, a kad kupiš na džak 500 dinara, dobiš 10 kila krompira. To ti je neveliko, a još da imaš kola, podeš na kvantaž, uzmeš možda za 600 dinara, ono. I možeš da kupiš, na primjer, luka, imaš ovdje ti košta kao 70, ne mogu da verujem. Nemoguće. Ovo je nemoguća misija, ovo je ko da si kupio pjeskavicu, čovjek. 70 dinđa, evo, ne laže rog, ako lažem ja, ne laže rog. Znaš koliko košta sad na kvantašu da odeš da kupiš, na primjer, šangarepe? 40 dinara su ovako, znaš koliko on kupi? Kupi za 20. Znači on ima razliku. Razumeš? Znači... 20 dinđa, brane. To je nenormalno, brane. Sve to materijalno. Nema ništa duhovno ovo. Ovo je sve kao šišanje 220. Ja radim za dž. Znači, imam mašinicu, ja mogu, znači, ošišam za dž. Znači, šta? Kad sam mogao samog sebe da šišam, što da se, kad imam mašinicu, isto uradim koji oni. Brane, na keca, brane. Vikala su deca. Šti sam na keca. A piše, neka aroma bila radnja, nemaj više, propala. Jebi ga, sve propada. Ovamo kaže, nemaju para, a ovamo renoviraju restoran. Svaki čas kao nešto, kreće. A nema, pazi kao, nemaju para, a nema gde, ne možeš bre od kola da prođeš. To je čudo, to je, vamo kukaju, a imaju. Mislim, to mi nije baš ono jasno. Neko ima para, pa ne zna šta će ono. A neko bi teo samo malo da, bolje da živi. Mislim, neko se raduje kad mu daš jednu bananu, ono. Znaš ono, skramno. Evo bogataši, vidi koliko je to džubreta. Mraje, sve bogataši truli. Viš kako je papirića, brade. Evo, bataju tamo blika. Koliko je to, viš kako su ljudi materijalni, viš. Evo ovaj čovjek, on je sam protiv svih. On hoće da živi, ali ne daju mu. Tu je bila neka firma za patike, kao, i propala, i ja tu kupio patike na 50%, ono, i nema više. To ti je tako u životu. Sve što lepo kratko traje. Ne valja da mnogo uživaš. Mi ćemo se boriti da to traje duže i da uživamo. Braj! Da pokušamo da uspemo ono. Pa da. Braj! Treba bi jedan ručak da napravimo, ja ću da ono, hoćemo pasulj da napravimo jedan. Ne. Da skuvamo. Ne voliš pasulj? Ne, pasulj napravimo. Šta voliš? Musaku! Hoćete musaku? Al bez mesta. Ma kačamak je prava stvar. Čikačamak. Evo ja ću doneti ovaj, šta treba samo... Kukuruzno brašno. Da ne, to imamo. Ti donesi... Samo dođi i to je to. Da. Ja samo da dođem. Donesi sebe. Ajde da ono večer što nisam mogao da popravimo. Da popravimo može ono... neku čorbu, može da? Neku dobru čorbu. Bilo šta. Bilo šta, samo da se družimo. Ja kad vidim vas, ja sam srećni. Star Wars. Ne vidi ljubičasto drvo, zamisli ti to. Ljubičasto drvo, mraje.
Wow, to je nemoguća misija. Sa zelenim granama, ajde. Ćemo da ga vidimo, brane. Da ga vidimo izbliza, brane. Ko Batman, ono. Batman i Robin. Gotham City, još jedno. E, ovo je isto, tano, ko bi rekao, čoveče. Tvarno, znači, nisam ono verovao, ono. Pa da. To je čudno, to je drvo koje je drugačije. Koji ima dušu, mraje. Sve što ima danas dušu je besmisao, brale. Danas samo ko imaš para, dobro si čovjek.